I pozdrav svima ljudi, u ovom klipu ćemo pričati o Facebooku malo, dakle o tome šta se trenutno događa na Facebooku i šta je sve Facebook novo uveo što nije uopšte bilo potrebno i ni u skladu sa samim Facebookom. Bar po nekom mišljenju, ali mislim da će se i većina vas složiti sa tim. Dakle, Facebook, kao što svi znamo, prvenstveno je stvoren za povezivanje ljudi. Dakle, i kontakt sa ljudima i sa drugima. Dobro, to sam teo da kažem, znate već što sam teo da kažem. Nebitno. I oni su sad to stavili malte ne na poslednje mjesto. Dakle, ja koliko sam zapazio, na Facebooku je trenutno ključne su reklame. Dakle, kad odete na početnu stranicu, sa ovih strana, leve i desne, ste pretrpani reklamama. Dakle, Facebook uzima pare za to, ali jednostavno mislim da su pretarali sa tim reklamama, jer jednostavno polovina ekrana, bukvalno ova desna strana vam budu reklame, leva strana početna strana. I u toj početnoj imate reklame, tako da pretrpanje reklamama Facebook bukvalno, jer jednostavno oni žele da uzmu pare što više i to je sasvim dobro, ali jednostavno nisu trebali na taj način da rade to. Dalje, dodali su livestream na Facebook, to sam vidio da i dalje ne znam kako se to radi, ali ako budem saznao, vratno ću snimiti klip kako streamovati, ali dobro, sad to nije bitno. Dakle, livestream su uveli na Facebook. Čemu livestream na Facebooku? Mislim, ima tu neke logike, ali mislim da to nije bilo zaista potrebno, jer na Facebooku možete pričati na kamericu i šta, zašto bi sad snimali, zašto bi neko pravio livestream, ima YouTube pa nek pravi livestream. Dalje, ima Facebook stranice, znači Facebook stranice koje pređu preko 100.000, možda i manje, nisam siguran tačno koliko, jednostavno otkupe ih ove kompanije, ne znam šta su taj. Ti brendovi, ne znam, tačno, Blitz, Kurir, svih oni otkupe i jednostavno im plaćaju da šeruju neke njihove postove. I znači, ceo Facebook se vrti oko reklama, oko reklamiranja, ovo ono, znači, izgubio je sasvim svoju svrhu zašto on stvoren bio. Dakle, eto ljudi, to je bilo to, to je sve što sam htio da vam kažem u ovom klipu. Ako imate vi neko vaše mišljenje, napišite to slobodno u komentarima, zaista bih želao da vidim vaše mišljenje. Želim da vidim da ste aktivni, ovi što me prate, tako da to bi bilo to ljudi. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, share i subscribe. Posjetite moju Facebook stranicu, link Facebook stranice ćete imati u deskripciji. Tako da, to bi bilo to i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!